ovaj, ja sam rekla da, da odgovorno tvrdim da ja nisam ovaj, petljala ni lagala u našem braku. Evo, neka slobodno kaže da dam neki primjer kada sam... Pa radila... eto, prvi primjer je kad si otišla, kad si trebala da ideš sa mnom na moju svirku, otišla si sa Andrijom u Trokadeo. Nisam otišla sa Andrijom, otišla sam drugarica. O, brate, ti završila sa Andrijom, šta je moj, laganje, meni petljanje i laganje? Nasprem onoga šta si ti radio. Pa ja koliko vidim sad pojavljuju tvoje prepiske, brate, ja nikad nisam to. Ja, to što ja tebe nisam proveravao, to je moja stvar, to što ti me proveravao, to je tvoja stvar. Ja bih samo rekla da naravno, ja sam, što se mene tiče, samo prozovom čista i to je meni najvažnije, ja mogu mirno da zaspijem što se tiče toga. Ja isto. A ovaj, dobro, slobodno. Krivo mi je naravno kad slobodno meni ne veruje, zato što znam koliko sam sebe dala u celoj toj priči. Ja isto znam. Ne kažem ja da ti nisi sebe dao, Slobodane. Meni i drugim, ali fazon je u tome što, da. Eto, to je ta kučka, eto.